Stresi sve. Stresi sve. Uslikao sam. Dobre. Dobre. Hajde. Pa spuh, baci ga. Snima, eto snima, broj se sekunde, jel' da? Ne, broj. Jel' da? Hvala. Evo će li se neko još uslikat za... Ma ništa, majke, slabo. Aj. Ma nema niko. Ne daju, jel? Kako ne daju? A da će je bona. Evo majka. Halal. Jesam, baga. Zenci. Provođu Bosnu kroz gradove. U sebe go bez isto. Srebro. Asić. Bude nešto dobro mirši. Nešto dobro biš. Hmm.
Vučko. Našla si Vučka. Kasto. Čemo gore, čemo tamo naprijed. Baš čaršio. Čuo ženu što sjedi ispred. Ja sam? Dao sam i Marku. Nek se kaže muško, muško. Ja, dao je Marku. Snimio. Šta je? Further shop. Košulje. To se nargila, čuje. Jak miris. Čuje. Ćemo ići ili ćemo... Estici. A. Some